Pre svega, dakle, da pozovem naše posetioce da nam se pridruže na ovom jednom jako značajnom događaju koji se svake godine obeležava 30. jula, no mi smo ga ove godine odložili usled situacije koja nas je zadesila, prosto proglašena vanredna situacija na nivou cele opštine, i odložili smo ga, eto, i sad smo dočekali prosto da obeležimo taj jedan važan događaj za naš muzej, a to je dan rođenja velikog Ilije Bašićevića Bosilja. Najavljujemo događaj, dakle, za 24. avgust. Pozivamo da zajedno sa nama provedete divno jedno veče koje smo mi simbolično nazvali Bosilju s ljubavlju. Ovom prilikom posetioci će imati priliku da vide nešto nesvakidašnje, možemo tako da kažemo, kad je reč o izložbama u našem muzeju, a to je da će biti izložena dela drugih naivnih umetnika, ono kako smo ih nazvali naši stranci. Dakle, koliko je nekom poznato da u Ilijanumu postoje oko 50 slika drugih naivnih umetnika poput Generalića, Rabuzina, Večena, Jakovačića, dakle zaista velika imena jugoslovenske naive, i mi smo ponosni da prilikom ovog događaja možemo da izložimo baš ta dela, dakle Bosilju sa ljubavlju. Takođe, jedna novina dakle koju moramo da najavimo, a to je i da će naše samouke slikarke iz Šida, koje prvi put izlažu u jednoj ustanovi, što je jako značajno i za njih, i koje su nam mnogo pomogle da se ovaj događaj uopšte i održi, izložiti 30 svojih dela, što je zaista impozantan broj, i nama znači da prosto prvi put na takav način ove autorke izlažu, a to su dakle Dragana Ugrešić, Gordana Bajić i Ljiljana Šolaja. Isto moram da kažem samo da mislim da je jako značajno da se muzej poveže sa lokalnom, pre svega likovnom umetničkom scenom, jer na takav način muzej dobija novi puls, prosto događaji dobijaju novi smisao, jer smisao u stvari muzeja u tom nekom modernom smislu je da postoji zbog zajednice i da se zajednica uključi u rad muzeja koliko god je to moguće, jer kultura to prosto zahteva i kultura nas oplemenjuje. I stoga, opet da kažem, pozivam sve naše posetioce da nam uveličaju to veče, i eto, samo ponesite dobro raspoloženje, i to je to.